Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite još jedno izdanje emisije Boje grada. Ja ću sa vama biti danas do 11 sati. U današnjoj emisiji govorit ćemo o festivalu Pirotskog ćilima, u okviru kojeg su organizovane dve radionice, radionica za tkanje i likovna koje se održavaju u Pirotskoj galeriji. Prenećemo vam izveštaj sa jučerašnjeg događaja, gde su predstavnicima Centra za socijalni rad od strane Balkan Beta uručeni paketi školskog pribora za decu bez roditeljskog staranja. U goste ovog jutra dolazi nam Miroslav Lilić, predsjednik Okružnog fudbalskog saveza, i sa njim ćemo razgovarati o novinama u zonskom fudbalu i u okružnom stepenu takmičenja, a naravno i o drugim aktivnostima fudbalskog saveza. Ostanite uz program PIK kanala. Sa nama u studiju je Miroslav Lilić, predsjednik Okružnog fudbalskog saveza. Dobar dan i dobrodošli. Bolje vas našli. Jedan od povoda za vaše gostovanje su novine u reorganizaciji zonskog stepena takmičanja. Pa eto, da čujemo više o novinama koje nas očekuju. Pre svega, hvala na pozivu i šansi da progovorimo koju o fudbalu, sportu broj 1, kako u svetu, tako i kod nas, jeli. Kao što ste to i najavili, pre svega da kažemo nešto o reorganizaciji u zonskom stepenu takmičenja. Ja sam kao predsednik Okružnog fudbalskog saveza, član izvršnog odbora Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije, bio u prilici da prisustvujem i da na kraju krajeva učestvujem u toj reorganizaciji. Naime, izvršni odbor Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije doneo pre nekih mesec dana odluku o reorganizaciji zonskog stepena takmičenja za 2024-2025. godinu. Šta to zapravo konkretno znači? U pirotskom fudbalu, odnosno u pirotskom regionu, u našem okrugu, postoje i bistuju šest ligaša, imamo šest zonaša takozvanih, iz Pirota, fudbalski klub Tanasko Rajić, fudbalski klub Jedinstvo i fudbalski klub Senjek, koji je novi član, takođe fudbalski klub Balkanski iz Dimitrovgrada, Lužnica iz Babušnice i Rajko Mitić iz Bele Palanke. U konkretnom slučaju to znači sledeće. Naredno prvenstvo će biti odigrano po klasičnom sistemu, ima 16 ekipa, to je zona Istok, to je naš deo, zona Istok, tu učestvuju klubovi iz Pirotskog regiona, Borskog i Zaječarskog okruga. Za 2024-2025. godinu zonski stepen takmičenja će biti smanjen. Znači, lige će biti po 12 klubova, a ne 16. Dakle, ovih šestoro pomenutih zonaša će imati neko malo prvenstvo u prvenstvu. Mi smo dobili kvotu 4. Znači, u tom novom 24-25. Pirotski okrug će učestvovati sa 4 ligaša. Od ovih šestoro, znači, ispadaju 3, ostaju 3. A onaj četvrti je prvak okružne lige Pirot, odnosno okružne lige koja tek predstoji. To znači samo jedno, cilj i poenta smanjenja je bio kvalitet. Došli smo do zaključka u prethodnim godinama da je kvalitet igre i uopšte fudbala i klubova na dosta lošem nivou. Ima tu klubova koji jednostavno nisu na tom nekom nivou zonskog stepena takmičenja i prosto je bilo neophodno da se broj tih klubova smanji. Dakle, konkretno, ove godine 4 zona, zona Istog, Jug, Centar i Zapad, Zapadna Srbija gore, sa 16 klubova. 24-25. iste zone, isti regioni, ali 4x12. To je ovako, smanjenje od 16 klubova, doći će sigurno do koncentracije kvaliteta, jeste zahtevnije, jeste i daleko zahtevnije prvenstvo za sve klubove, tako i za naše, ali ja, s obzirom da poznajem kvalitet naših klubova, ne sumnjam da će to biti onako kako treba. Sinoć je održana konferencija klubova Okružne lige Pirota. Evo da čujemo o čemu je bilo reč i imamo li ovih nekih izmena, novina. U sklopu ovoga što smo govorili do sada, znači Okružna liga Pirot, naravno da se to, cela ova priča oslanja i na Okružnu ligu i bitna je i za Okružnu ligu Pirot.
Sinoć je bila konferencija klubova, izvučeni su takmičarski brojevi. Prvenstvo počinje 2. i 3. septembra, znači za kako za dva vikenda. Tako da šta je bitno, ja moram nešto da kažem, nažalost ima jedna, da kažem, loša vest iz okružne lige. Okružna liga je trebala da broji 10 klubova. Nažalost, jedan od klubova starosedeoca, fudbalski klub Vladimir Durković iz Brilovca, se povukao iz takmičenja zbog kadrovskih i ostalih vrsta problema. Meni je iskreno, lično, jako žao, a mislim da je i svakom ko voli fudbal ovaj žao, s obzirom se radi o klubu koji je dosta toga dao u prethodnom periodu. Iskreno se nadamo da će u to narednih godinu dve da doći do tamo do neke reorganizacije i da će oni da se vrate opet na fudbalsku mapu Pirota. A da nastavimo oko ovog, znači, apropo rečenog, fudbalski Pirotske okružne lige će naredne godine brojati 9 klubova, ne 10. Takmičarski brojevi su izvučeni, prvenstvo počinje 2. i 3. septembra. Sinoć smo govorili o tome, ja sam im predočio svim predsednicima i predstavnicima klubova, sam predočio ove promene kojima smo govorili o prvoj temi, da je jako vidno, prvak upada u tu novoformiranu zonu istok, prvenstvo će biti dosta teško, bit će zahtevnije naravno kako za zonaše, tako i za okružne. I tako, govorili smo o mlađim kategorijama, o potrebi da svaki klub ima i pojača rad sa mlađim kategorijama. Znate kako, ako nema mlađe kategorije i ako nema dece, neće biti ni fudbala u neko dogledno vreme. Znači, svi moramo da uložimo u njih. Prvenstvo za zonaše je počelo? Prvenstvo za zonaše je počelo, tačno. Ovo je da se malo kao to vratimo na zonaše. Znači, prvenstvo za zonaše, prvo kolo je odigrano u prethodnom vikendu. Naši zonaši su onako imali polovičan uspeh. Balkanski je na jednom izuzetno teškom gostovanju nažalost izgubio u Zaječaru od Timoka, Tanasko je uzeo važan bod u Knjaževcu, Jedinstvo je startovalo pobedom. Kad pomenemo Jedinstvo, da pomenemo da je Jedinstvo dobilo novo rukovodstvo, jači su, ne sumnjamo, spremniji za naredne izazove. Lužnica i Rajko Mitić su igrali jedan lokalni derbi, Rajko Mitić je ovog puta bio bolji. I tako, mislim da je sve krenulo svojim tokom, to su jako snažni kolektivi svih 6 ekipa i ja znam da će to biti na kraju kad se završi sve ove sezone, ispašće kvalitetni klubovi, ali to jednostavno mora tako. I eto da pomenemo koje su to trenutne aktivnosti u Fudbalskom savezu. Fudbalski savez okruga Pirot je, da kažem, ovo novo rukovodstvo, startovalo pre nešto manje od godinu dana, prošle godine u jesen, i eto, dogovorili smo se u samom startu novo rukovodstvo da probamo da ono što je već urađeno da nadomestimo, da pojačamo, da poboljšamo. Tako smo krenuli sa aktivnostima u raznim delovima naše organizacije. Fudbalski savez čini i sudijska organizacija. Sad je u toku druga škola fudbala, jesenas je održana prva škola fudbala, dobili smo 18 novih mladih sudija, sad je u toku druga škola, očekujemo još određen broj takođe mladih sudija. Zašto je to bitno? Bez mlađih kategorija igrača nema fudbala, takođe bez sudija, bez mladih sudija nema takođe utakmica, nema igre, nema fudbala. Šta je jako bitno, trenerska organizacija. Dakle, sudijska organizacija radi svoj posao dobro i svaka čast, mi tu učestvujemo, pomažemo koliko možemo. Trenerska organizacija takođe, održan je seminar za dobijanje licence, trenerske licence, C-licence, C-nacional. To je licenca koja omogućava svakom klubu okružne lige, to do sada nikad nije bilo. Znači, sad svaki klub okružne lige će imati svog licenciranog trenera. To je sve o trošku Fudbalskog saveza, organizovano je ovde u Pirotu, proteklo je jako dobro, svi klubovi su dali svoje predstavnike i to je jedna zaista lepa novina. Mlađe kategorije pokušavamo da nadomestimo taj rad sa mlađim kategorijama. Kao što znate, vaša kuća je ispratila, pre nekih mesec dana je završena, bila je u toku i završena je liga škola u malom fudbalu, odnosno fudbala.
Ogroman broj dece, preko 200 dečaka i devojčice, uzelo učešće, proteklo izuzetno uspešno i vi ste pratili, to znate. Eto, to su neka naša ulaganja u budućnost. Osim toga, eto, i sinoć sam rekao, okružnim klubovima pokušat ćemo da im pomognemo u vidu opreme. U planu je, i to će biti, mi se iskreno nadamo da će doći do realizacije do početka prvenstva, kupovina fudbalskih lopti svakom klubu, po 3 ili 4 lopte, vidjet ćemo već, što je jako bitno. Fudbalske, to je osnovni rekvizit, a dosta je skup, tako da će Fudbalski savez i u tom delu pokušati da pomogne i uspeće, verujem, ovaj klubovima. I tako, kažem, u hodu radimo, rešavamo probleme, za sad smo zadovoljni, uvek može bolje, očekujemo savete, tu smo. Pomenuli ste edukaciju, organizujete različite edukacije trenera Pirotskog okruga. Tako je, kao što sam rekao, znači, radimo na edukaciji fudbalskih sudija i fudbalskih trenera, sve su to izuzetno važni delovi fudbalske igre. Edukaciju igrača već rade klubovi, ali neophodni su im i stručni, obrazovani i edukovani treneri. Dakle, i ti treneri zahtevaju edukaciju, odgovarajuću edukaciju. Sa rastom kvaliteta, sa rastom kluba, potrebno je i određene licence. Znači, ovi okružni klubovi nikad nisu imali trenera sa licencom, što će imati, to je cela licenca. Već u zonskom stepenu takmičenja trener je obavezan, ali mora da ima B licencu. Za Srpsku ligu već ide do onih najviših liga, ko će uspeti potom potom, ali eto, ulože se u edukaciju trenera. Što se tiče sudija, kreće se odavde, kreće se od najniže edukacije. Mogu da kažem, i srećan sam i ponosan sam, svi smo ponosni da imamo, od ove godine imamo i sudiju u Superligi. Boško Božović je od ove godine novi član sudijskog tima Superlige. To je za celu sudijsku organizaciju izuzetan uspeh. Imamo sudije na Srpskoj ligi, nekih 7 sudije. To su sve uspesi sudijske organizacije, mi to doživljamo kao i kao uspeh fudbalske organizacije. Pomenuli ste Ligu škole fudbala i to je zapravo pilot projekat sa tendencijom da postane tradicionalni. Tako je. Kao što rekao, preko 200 dečaka i devojčice uzelo učešće. Mi smo kao pilot projekat, kao što lepo rekao ste, pokušali da vidimo kako će biti interesovanje, da li će to uspeti ili ne, i možemo slobodno da kažemo da smo uspeli i da ćemo pokušati da to pretvorimo u neku tradiciju, tako da naredne godine očekujemo i proširenje te lige, možda malo reorganizaciju, drugi stepen, drugi način, sistem takmičenja, što će, verujem, dovesti do još većeg broja i još većeg odziva dece. Tradicionalno finale Kupa grada biće održano 28. augusta. To je ono što nas očekuje, to je ono što je sada aktivno i aktuelno. Došli smo do samog finala, finalisti su posle polufinalnih utakmica sada iz proteklog vikenda, fudbalski klub Mladost iz Poljske Ržane i fudbalski klub Pobeda iz Držine. Njihov finale će naravno biti odigrano 28. tačan termin ne mogu da vam kažem sad, ukoliko časova, ja verujem da će biti 17 časova, ali eto, na dan, na onaj pravi dan kad i treba da bude odigrano, verujem da ćemo prisustvovati nečem što je svake godine izuzetno interesantno, važno, ne samo tim klubovima, nego svima nama. Hvala vam na izdvojenom vremenu i na gostovanju. Hvala vam. Kompanija BalkanBet donirala je 13 paketa školskog pribora koji su namenjeni deci bez roditeljskog staranja. Donaciju su obezbedili zaposleni u BalkanBetu, a preuzeli su je predstavnici Centra za socijalni rad koji će pakete podeliti u narednom periodu. 8 devojčice i dečaka bez roditeljskog staranja dobilo je na poklon školski pribor zahvaljujući donaciji kompanije BalkanBet, a posredstvom grada Pirota. Ova kompanija obezbedila je 13 paketa. Preostalih 5 paketa sa školskim priborom biće podeljeno pirotskim osnovnim školama.
Ponosan sam što radim u ovoj kompaniji, gde su svi zaposleni, gde imaju izražen osjećaj za filantropiju i za humanost. Ovo je prva akcija ovog tipa, sigurno ne i poslednja. I ostalo samo da se zahvalim lokalnoj samoupravi i Centru za socijalni rad zbog nesebične pomoći u realizaciji ove akcije. U Pirotu trenutno ima 23 dece bez roditeljskog staranja. Direktorka Centra za socijalni rad Marija Vasić kaže da nije lako biti roditelj, ali je i humanost izuzetno važna. Izuzetno mi je zadovoljstvo da možemo da primimo donaciju humanih ljudi iz Balkan Beta, koji su prepoznali pre svega našu lokalnu zajednicu, koja u mnogome čini za dobrobit dece, a naročito za dobrobit dece bez roditeljskog staranja, jer više puta mi kažemo u današnje vreme veoma teško je biti roditelj, najteže je biti dobar roditelj, a biti staratelj to je još i možda mnogo, mnogo teže. Iz tog razloga mi smo se odlučili da ovu pomoć podelimo deci bez roditeljskog staranja, i to je još jedna u nizu akcija koju preduzima lokalna samouprava. Gradonačelnik Vladan Vasić je zahvalio se kompaniji Balkan Bet na ovom gestu i rekao da će svaki đak prvak u Pirotu dobiti 1. septembra školski pribor. Mi smo lokalna samouprava koja želi da brine o svakom detetu na našoj teritoriji, ali uvijek postoji neko dete kojima je potrebna još malo pomoći i uvijek postoje humani ljudi koji tu pomoć pružaju. Tako da smo mi sa radošću prihvatili pomoć Balkan Beta i usmerili je na najosjetljiviju populaciju u našem gradu, a to su deca bez roditeljskog staranja. Inače, samo da pomenem uzgred da smo mi za svakog đaka prvaka koji će poći u školu 1. septembra kao lokalna samouprava pripremili paket školskog pribora. Ovo će biti školski pribor koji je namenjen deci bez roditeljskog staranja bez obzira na uzrast. I ja im želim zaista i puno osmeha i puno petica i želim da ovaj primer Balkan Beta bude dobar primer i za ostale donatore, za ostale javna preuzeća, za ostale firme i građane koji mogu da se priključe ovoj akciji i da zajednički, svi zajednički, dakle, što je moguće više, poboljšavamo kvalitet života naše dece. Kompanija Balkan Bet ovakvu akciju podale školskog pribora za decu bez roditeljskog staranja pored Pirota organizovaće u Beogradu i Rumi. Drugi po redu festival Pirotskog ćilima počeo je juče radionicom tkanja i likovnom radionicom koja će se održavati u galeriji Čedomir Krstić do 25. avgusta. Radionice je juče obišao gradonačelnik Vladan Vasić sa svojom pomoćnicom Milicom Golubović. Radionica tkanja u okviru drugog festivala Pirotskog ćilima i ovo je jedan od načina da se ovaj stari umetnički zanos sačuva od zaborava. Danas formalno počinje festival Pirotskog ćilima i ovim radionicama i tkanja i ovom likovnom radionicom u koju pohađaju deca. Njihov proizvod će biti zaista zanimljiv, takozvani letići ćilimi, baš će mi biti drago da to vidimo. Naravno, pozivam sve građane Pirota i starije i decu da učestvuju u ovim radionicama, mogu da vide kako se na delu tkaje pirotski ćilim, da probaju, mogu da učestvuju i sa decom u formiranju jednog, kao što sam rekao, letećeg pirotskog ćilima. Večeras će biti koncert na maloj sceni, a onda u subotu i izložba i još jedan koncert. Dakle, ono što najlepše imamo u Pirotu, to je pirotski ćilim, želimo da sačuvamo od propadanja i od zaborava, da naučimo mlade naraštaje kako se tkaje pirotski ćilim, da naučimo ljude vrednosti pirotskog ćilima i naravno da one žene koje i žele i da tkaju, ali da imaju neki dodatni prihod, takođe mogu da nauče. Ovde možemo u maloj sali, odnosno u drugom delu galerije, da vidimo izložene ćilime koje ćemo pokloniti Hilandaru.
i ja očekujem da negde u septembru mesecu delegacija grada Pirota ode na Svetu Goru i pokloni pirotske ćilime Hilandaru za njihovu gostoprimnicu. Ovde je izloženo 15, a mi ćemo ukupno pokloniti 25 ćilima i to je zaista po meni najreprezentativnije što mi imamo, a što možemo da damo našem manastiru na Svetoj Gori. Da li prvi put učestvujete u ovoj radionici? Prvi put učestvujem u radionici i taze sam učesnik, ne samo radionice, nego celog tog, cele te priče. Od marta meseca sam se priključila grupi koja je radila u tehničkoj školi. Iskreno, na moje veliko zadovoljstvo. Nisam imala posebno očekivanja, osim želje da savladam ovu tehniku, odnosno da krenem da učim. Tako da sam vrlo zadovoljna onim što se odvijalo, otprilike što se mene tiče, od marta ove godine. I koliko je zahtevna ova tehnika za izradu ćilima? Tehnika je zahtevna, a onda opet, kao što znamo, kod svakog posla očekivanja su tu ključna. Ako imate očekivanje da ćete za mesec dana već moći da sednete uz razboj i da posle rezultat vašeg rada bude šestak, recimo, onda od tog posla nema ništa. Znači, kreće se od tih osnovnih šara, motiva, od uopšte učenja toga sedenja uz razboj, o vuni nešto malo, o toj osnovi i tako dalje, i onda se kreće sa onim najosnovnijim motivima i šarama. U mom slučaju to je čuriljnjak, tako da se kasnije kreće i sa drugim motivima. Eto, krenuli ste sa izradom i koliko vremena će biti potrebno da se završi ćilim? To zavisi od tempa, ovo naravno nije ćilim, ovo je nešto što može da bude šustikla, što može da bude neka staza i tako dalje. Radit ćemo ovde tokom radionice, a koliko sam čula, nastavit će se kurs, škola, radionica, kako god mi to zvali, i u oktobru mesecu. I moram da kažem da sam imala glavni motiv u stvari da se ovome priključim, jer zbog posla, zbog onoga čime sam se u tom nekom aktivnom mom periodu radnom bavila, dosta toga što se tiče teorije, priča o ćilimu i tako dalje, imala sam prilike da čitam, čujem i tako. Odatle se i rodila želja da probam da i ja to radim, jer mi se činilo da je prilično teško, nemoguće, uopšte je to već stara priča. Međutim, to pričam samo da bih ohrabrila i druge žene. Odlazak u penziju mi je omogućio više slobodnog vremena i problem kako to slobodno vreme usmeriti na neku stranu, tako da preporučujem i mladim i starijim ženskim osobama da se priključu ovoj radionici, jer ako se setimo, ćilimarke su važile za visprene i važe i danas za visprene, mudre žene koje su sve svoje probleme ostavljale iza sebe kad sednu uz razboj, pa su se i družile međusobno, tu je kretala i pesma i kažem opšte to druženje i naravno taj leburuće koje je majka davala svakoj svojoj ćerki, devojčici, da se i ekonomski pomogne domaćinstvo. To je bilo nekada, a danas to može da bude zaista zadovoljstvo, izvor jednog zadovoljstva. I s druge strane, opet smatram da sve te naše priče, da li zapisane, rečene, ostale u etru ili na papiru, ne vrede baš ništa ako se ne sedne uz razboj i ne savlada ova veština i nauči nešto o ćilimu i prenese drugim generacijama. Tako da mi je zaista zadovoljstvo što sam prihvatila poziv Slavice Jovanović i cijela ove ekipe, Radmila, već jedna ista ekipa, čini mi se, jednostavno poziv i drugim ženama. Koncert Hora Doma kulture pod nazivom Sedenća na Keju bit će održan u petak 25. avgusta na Keju kod Pešačkog mosta sa Tijabarske strane od 20 časova. Koncert se održava u okviru Pirotskog kulturnog leta u čast 100 godina Pirotskog Keja. I eto da podsjetimo da su u toku radionice
radionica za tkanje i likovna radionica za srednjoškolci. One se održavaju svakog dana u galeriji Čedomir Krstić od 9 do 13 sati i od 17 do 20 časova. Prelazimo na servisne informacije koje počinjemo izveštajem iz dispečerskog centra elektrodistribucije Pirot. Danas će biti povremenih isključenja zbog radova na mreži od 8 do 14 satova. Bez struje će biti potrošači u pirotskom selu Veliki Jovanovac. I ovog jutra dobili smo obaveštenje da je jutros izmerena temperatura 16 stepeni, trenutna temperatura je 24 stepena, relativna vlažnost vazduha 65%, vazdušni pritisak 972 milibara. Sada da pogledamo kakvo nas vreme očekuje do kraja ove nedelje. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. Podsećam vas da pratite naše informativne emisije Dan od 17, 19 i 21 sat. Ostanite i dalje uz program naše televizije.